izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. U našim životima često se smenjuju dobro i loše. I to nam stvara osjećaj sigurnosti ili nesigurnosti u odnosu na nas same, osobe, pa i okruženje u kojem se nalazimo. Stare i nekorisne obrasce ponašanja i mišljenja, takozvana uverenja, možemo promeniti izlaskom iz svoje zone komfora. Kada nam život pruži izazove, a mi ih uprkos nesigurnosti oberučke prihvatimo, u njima najčešće možemo samo da porastemo. Šta je nesigurnost dobro i plemenito donela, razgovaramo sa glumicom Vjerom Mujović. Vjera Mujović rođena je 8. aprila 70. u Beogradu, a odrasla je u Crnoj Gori u porodici lekara Ljiljane Mujović i Trifuna Mujovića. Srpska pozorišna i filmska glumica bavi se i muzikom, pisanjem i prevođenjem. Diplomirala je na Fakultetu dramskih umetnosti u klasi profesora Predraga Bajčetića. Doktorirala je 2019. na temu kulturna diplomatija kao činilac promene imidža Republike Srbije u svetu. Od 2001. godine je stalni član ansambla Narodnog pozorišta u Beogradu u kojem je ostvarila brojne zapažene uloge. Na televiziji igrala u serijima Mješoviti brak, Selo gori baba se češlja, Moj rođak sa sela, a bila je zapažena i u televizijskom filmu Mina kao Mina Karadžić. Iza Vjere je višegodišnje iskustvo organizacije i učešće u domaćim i stranim projektima iz oblasti kulture kao i akcijama od društvenog značaja. Radila je i u pozorištima i na filmu u Sankt Petersburgu, Moskvi, Parizu. Gostovala u Rusiji, Ukrajini na Severnom polarnom krugu, Gruziji, Jermeniji, Švedskoj, Italiji i Grčkoj, Francuskoj. Snimila je dva CD-a na francuskom i ruskom jeziku. U poslednje vreme gledamo je kao Čehovljevovu ženu u Tvoja ruka u mojoj ruci u Madleni Anumu, vodiču kroz srpski mentalitet Mome Kapora u Skadarliji, Dve žene i jedan rat u domu Jevrema Grujića, Pupin poslednji san u Muzeju nauke i tehnike, a osnovala je i festival muzijskog teatra Muzetea. Dobitnica je više nagrada u zemlji i inostranstvu, od Zlatne značke kulturno-prosvetne zajednice, nagrade kapetan Miša Atanasijević za doprinos širenju srpske kulture u svetu, Zlatni Beočuj, nagradu za najbolju ulogu u radijskom programu za 2019. Vukovu nagradu za 20. godinu i Tesla Spirit Award 2024. Govori francuski, ruski i engleski jezik i služi se italijanskim. Veliko mi je zadovoljstvo što mi je danas u gostima jedna posebna dama sa razuđenim raznim talentima i za glumu i za muziku i prevodiloštvo i literarni rad i doktor nauka. Dobrodošla, Vjera, u Život u balansu. Jako se radujem što sam ovde posle višemesečnog dogovaranja sa tobom. Baš mi je bilo žao što nismo ranije našli moment za ovaj razgovor. Uvek je verovatno sve onda kada dođe vreme za to. Tako ti si dosta zauzeta bila ovih dana, mnogo toga radiš i samo si izjavila kada ne snimaš zato što te neko od reditelja pozove, onda sama priređuješ ono čime ćeš da se baviš. Šta sve u nekoliko rečenica radiš ovih dana? Eto, od poslednjih vesti vezano za moj posao je festival Muzetea. Prvi međunarodni festival muzejskog teatra, to su predstave koje se igraju u muzejima. Na festivalu smo imali predstave iz Nemačke, iz Izraela, ali i iz Negotina, iz Beograda, predstave koje se već igraju, kao što su Dve žene i jedan rat, muzeja doma Jevrema Grujića, Muzeja nauke i tehnike Pupin poslednji san, zatim predstava o Tanasku Rajiću koja je otvorila festival u Konaku Kneginje Ljubice, zatim predstava o važnim i velikim Srpkinjama Nadeždi Petrović i Mariji Mokranjac. Tako da eto, mislim da je to jedan poduhvat
Muzejski teatar je deo primenjenog pozorišta koje mene jako zanima. Ta sprega muzeja, te vrste kulturnog nasleđa i pozorišne igre daju neke nove, zanimljive predstave koje žive na jedan poseban način. I to je, da kažemo, tvoj lični projekat, dakle nešto što je pokrenulo kao tvoja inicijativa. Tako je, ali ja se nadam da će od tog moj festival prerasti u naš beogradski, srpski, a i da će, eto, već smo imali, da kažemo, eho muzete u Crnoj Gori, Marija Bergam i ja smo igrali predstavu Dve žene i jedan rat, i da će, eto, i u Srbiji na neki način ovaj festival doživeti eho. Osim toga, igraš i standardne repertoare, veliku dramu u narodnom, šta... Zle duhe, iransku konferenciju, igram, naravno, predstavu Pupin, poslednji san. To je tekst koji sam ja napisala u Muzeju nauke i tehnike, a zaista fantastični Dušan Matejić igra Pupina. Ja se šalim sa njim i kažem da je to monodrama sa ehom koji je majka, to sam ja. Predstava je zaista zanimljiva i u vizualnom smislu, ali i po tome što na početku predstave mi kažemo uključite vaše mobilne telefone, jer svaki gledalac dobije dva QR koda, tako da iz različite vizure može da gleda predstavu. Mislim da smo dužni da to učinimo Pupinu, koji je otac telekomunikacija. A s druge strane, da se ne držiš tradicionalnih okvira, nego da i u umetnosti i pozorišnoj, naročito umetnosti, eksperimentišeš multimedijom. Tako je, i to je, eto, pravi muzejski teatar. Mi predstavu igramo ispred orgulja, a zanimljivo je da je Pupin igrao, odnosno svirao. Evo, pa da čekamo. Možda je ovo nečija duša. Moguće, da, vrlo. Moguće. Da je on svirao i gusle i orgulje. A mi ispred jedinih funkcionalnih orgulja u Srbiji, osim u verskim objektima, igramo predstavu Pupin, poslednji san. Da li od tolikog rada i toliko obaveza Vjera stiže da ima vreme za sebe? I kako izgleda to vreme koje posvećaš samoj sebi? I da li je nekad taj workoholizam, što bi rekli na zapadu, u stvari beg od nečega? Kako kada? Ja sam ove poslednje dve godine zaista proživela u nekom vakumu. Prošle godine sam ostala bez roditelja i zaista mi je rad nekada bio beg. Nekada je rad samo zadovoljstvo i velika sreća. Nekada je i neko mučenje. Neke uloge i neke poslove obavljamo jako lako, jednostavno, a nešto baš sa velikom mukom. I ne zna se kad je rezultat bolji, dobar, nema pravila. Jer kada bi bilo pravila za umetnički rad, onda bismo naravno sve radili fantastično, dobro, lako. Ali negde je ipak neka ravnoteža uspostavljena. Samo to nama nije jasno na samom početku ili čak i kroz razne procese. Neke uloge sam uradila lako i bila relativno zadovoljna rezultatom. Oko nečega sam se mučila pa nije bilo dobro, oko nečega sam se mučila pa je bilo dobro. Ali ja se oko svega mnogo i beskonačno preispitujem. A kada staviš sve na sto, što se kaže, ili pogledaš sve svoje uloge, gde si najispunjenija? Da li su to dramske uloge u pozorištu, da li je to televizija, odnosno serije ili filmovi? Ja nekako volim ekran, ali veće zadovoljstvo mi se čini da je, što se mene tiče, kroz pozorište.
jer tu imamo kontinuitet. Predstava i gledalac. Kad smo igrale Coco Chanel, odnosno predstavu Mala crna haljina, u streaming izdanju, zaista je bilo toliko stresno, bez publike, na jednom festivalu u Mahačkali. Mi igramo u domu Jevrema Grujića i Rada i ja, a ja sam pritom, dakle, glavni tehnički odgovorni. To je bilo zaista za mene strašno. Ali taj kontinuitet u pozorišnom izrazu meni je dragoceniji i negde sam ispunjenija. Naravno, vi scenu ponavljate, nekada nema dovoljno vremena, najčešće nema dovoljno vremena, čekanje na filmu ili u seriji je neodređeni element, ne zavisite od toga. A najčešće bude odabran onaj kadar u kome možda niste najbolji. Da, ti si jednom prilikom rekla da je u glumačkom poslu nezahvalno čekati, stalno čekati biti odabran. Koliko tebe čekanje generalno čini nervoznom ili da li može da se kaže da je strpljenje jedna od tvojih osobina? Čekanje na filmu i televiziji meni ne smeta. Iako sam ovan, pa za ovnove kažu da je najkarakterističnija ona rečenica Bože, daj mi strpljenja, ali daj mi sad. Međutim, čekanje mi ne smeta. Naš, što se mene tiče, glumački usud je to što treba da budemo izabrani. Dobro je kad se sve poklopi. U Ringešpilu, recimo, ja mislim da je ta uloga za mene, ali nekad smo izabrani za nešto što možda mi mislimo da nije za nas, pa se ispostavi da jeste, ili postoje uloge za koje nismo odabrani, postoje uloge za koje mogu da kažem da su neke moje velike čežnje. Ali, opet da kažem jednu poslovicu, samo se budala osvrće i spotiče na kamen iza sebe. Tako da čovek treba da radi ono što mu je ponuđeno, ono što je dobio, ili da inicira sam projekte kao što sam ja tome sklona, nešto što želim da odigram i što mislim da je naravno realno. Postoje uloge koje ne mogu sama da iniciram, jer su to zahtevne produkcije i ravno je nemogućem, tako da... Da li ti je ljubav prema dramskoj umetnosti usadio tvoj deda koji je bio majstor svetla u Narodnom pozorištu? Moj deda, Bata Mandić, on mi je omogućio da gledam mnoge predstave u Narodnom pozorištu i zahvaljujući njemu i beogradskoj porodici moje majke, ja sam doživljavala zaista Beograd i Narodno pozorište kao prozor u svet. Za vreme zimskih raspusta dolazila bih u Beograd i gledala svašta u Narodnom pozorištu. I to mi je značilo, to jeste na jedan ozbiljan način mene odredilo kasnije. Ti si uvek isticala svoju veliku emotivnu vezanost sa svojim roditeljima. Kako je došlo do toga da otac Podgoričanin upozna majku Beograđanku i da se ti rodiš u Podgorici, jedan deo života provedeš tamo? Ja sam do studija živela u Titogradu, sadašnjoj Podgorici. Oni su se sreli u amfiteatru Medicinskog fakulteta. Moj otac je ostavio jednu poruku moje majici i tako je ona ostavila Beograd, Skadarliju i došla u Titograd. Oni su bili lekari, pedijatri i beskrajno posvećeni svoje profesiji, deci.
I ja sam rođena u Beogradu, ali sam detinjstvo i gimnaziju završila u Podgorici. I eto, poslednjih godina sve više stižem u Crnu Goru i skoro sve praznike provodim u Crnoj Gori. Da li si bila ušuškana u detinjstvu? Tvoj otac je bio izuzetno cenjen u Crnoj Gori, pa i u Srbiji, kao hematolog, onkolog i majka koja se bavila i psihoterapijom. Kako je bilo tvoje odrastanje kraj takvih intelektualaca? Ja ne doživljavam svoje detinjstvo kao ušuškano. Moja majka je bila izuzetno zahtevna kao roditelj, tako da sećam se da sam imala zaista mnogo obaveza, mnogo dužnosti. Bila sam vredno dete. Dosta sam učila, radila domaće poslove. Moja majka je stalno ponavljala da treba da radim sve i da znam sve, da bih kasnije bila oslobođena domaćih poslova. Ali život nam daje razne zadatke i ona je stalno ponavljala da je u stvari odmor promena aktivnosti, a ne hvatanje zijala i ne odmor kao takav. Tada sam je onako u mislima često psovala, ali sad sam joj zahvalna zato što mnoge stvari ne bih uradila da nisam imala takvo detinjstvo. Ne bih se bavila eto svojim doktoratom. Ja sam čitavu deceniju bavila se kulturnom diplomatijom i istraživanjima i napisala skoro više od 400 strana vezanih za tu temu. Ne bih se bavila nekim svojim kupusarnicima, odnosno knjigama. Ne bih inicirala mnoge pozorišne projekte, a mislim da mi je ona onako usadila potrebu da budem jako aktivna i da u tim momentima čekanja kadra da ja radim neke druge stvari. Koje su najznačajnije, mimo toga, lekcije koje si naučila od nje kao profesionalca, psihoterapeuta, nekoga ko se bavio ljudskom dušom, a koje od oca? Psihoterapeut ne može da leči svoju porodicu, to je poznato. Ni sebe, ni svoju porodicu. Ali kada je otac Predrag Šćepanović na njenoj sahrani počeo da govori o njoj, kazao je jednu poslovicu: ne činite dobro ako vam nije traženo. I moja majka je ponavljala tu rečenicu i kaže, doktorka Mujević je ponavljala svima tu rečenicu, a apsolutno se nije držala te poslovice. I evo, skoro 500 ljudi koje je bilo da isprati svedoče o tome. I upravo tako. Ona je činila i pomagala ljudima kad god bi mislila da je nekom potrebna pomoć. Na tom putu je imala i neke nezgode, neprilike, neshvatanja, ali nije odustajala od toga. E sad, kad se meni javi neko ili ja čujem da mu treba neka pomoć, ja mislim da sam pozvana da mu pomognem. Kao što su moji roditelji do poslednjeg dana pomagali. Naravno, bila je takva profesija, ali i taj zaista onako veliki rad i posvećenost deci, ljudima. Ja se negde osjećam pozvana da činim neke stvari koje drugim ljudima se čine uzaludnima. Mene pitaju, a što se baviš skadarlijom?
To je ulica u kojoj je rođen moj deda, gde su rođene i moja majka i moja tetka, gde su mene takođe doveli iz bolnice. I ja gledam da uradim nešto. Kad kažeš baviš se eskadarlijom, imaš takođe jedan nije kabare, kako bih mogla da nazovem? Pa jeste, to je kabaretski program koji se zove Vodič kroz srpski mentalitet po tekstovima Mome Kapora sa i 15-ak pesama u kome učestvuju Tašana Đorđević, Stevan Pjale i na harmonici. I to u Skadarliji? Takođe, i to je u Skadarliji. Siniša Dogan na harmonici. U Red Baru to igramo. Ja sam u stvari bila, ne bih rekla reditelj, ja sam odabrala tekstove. Sa Radetom Radivojevićem smo uradili muzički deo. I takođe gostujemo sa tom predstavom uz podršku Liki Kapor, koja vodi zadužbinu Mome Kapora, ali Turistička organizacija Beograda i Udruženje ljubitelja Skadarlije su, da kažem, producirali taj program u slavu srpskog mentaliteta i naša ulica je to osmislila, podržala. Igrali smo do sada i u regionu, i u Crnoj Gori, i u Bosni i Hercegovini. Evo, imamo i još pozive da igramo i sa velikim zadovoljstvom igramo i u Srbiji. Nekako su razne tvoje uloge povezane sa istorijskim ličnostima, između ostalog sa Kneginjom Ljubicom, sa Mihajlom Pupinom, ali interesantno je da je tebi po majci Tesla rođak. Tvoja majka je bila ličak. Jeste. Da, Tesla mi je rođak po majci, po majci Đuki. I eto, ja sam postala član zadužbine Petar Mandić, koju vodi otac Oliver Subotić, koji je sveštenik u crkvi Aleksandar Nevski. A on je napisao jednu čarobnu knjigu Duhovni lik Nikole Tesle, koju zaista preporučujem, jer Tesla je sagledan sa mnogih strana njegovog duhovnog lika. Kritički, koliko se može objektivno, ali vrlo argumentovano. I eto, mislim da je otac Oliver Subotić zaista onako prilježno i posvećeno se posvetio Teslinom liku, a Petar Mandić je bio ujak Nikole Tesle. U porodici samo Đuke Mandić, Georgine Đuke Mandić, je bilo pre i posle 36 sveštenika. Dakle, isto toliko i u porodici Nikole Tesle. I njegov otac je bio sveštenik. I nekako trebalo bi da se bavimo Teslom na najduhovniji mogući način. Naravno, i oni koji su naučnici. Ja nisam naučnik, ali nekako, mislim, pokorno i posvećeno se treba baviti Teslom. A pošto si pomenula Kneginju Ljubicu, volela bih da kažem da sam ja, kako mi glumci kažemo, uskočila u taj lik sa velikim zadovoljstvom i velikom zahvalnošću Jeleni Medaković kao direktorki Muzeja grada Beograda, koja me pozvala. Ali to je osmislila Nataša Popovska, koja nas je prerano napustila. Ona je odigrala nekoliko stotina puta program na kafi sa Kneginjom Ljubicom, a ja sam evo od marta ove godine, od marta 2023. počela da igram taj lik. I zaista su divni doživljaji. Za one koji ne znaju, to se odvija u Konaku Kneginje Ljubice. U Konaku Kneginje Ljubice, dakle u njenoj kući. I to je to. Nadam se da ćemo tu predstavu, tu monodramu odigrati na drugom festivalu, naravno van konkurencije, pošto igram ja, ali uz naravno uvek pominjanje Nataše Popovske, koja je
to čarobno osmislila i eto, slava joj. Ti si nadarena takođe i za jezike. Vrlo interesantno je da si čak i prevodila sa ruskog i francuskog, iako si rekla da ni jedan ni drugi jezik nisi učila, čak si glumila i na španskom. Kako je došlo do toga da prevodiš, a da ne učiš jezike? Pa, ja sam samouka i u ruskom i francuskom. Ruski sam zaista ozbiljno učila uz Dostojevskog, čitajući Dostojevskog i na srpskom i na ruskom, upoređujući. A prevela sam u izdanju Dereta, izašao taj roman Cinici Anatolija Marijangofa. Taj roman mi je poslužio za dramatizaciju predstave koje sam dala naziv Višnje u čokoladi i koja je svojevremeno igrana u Zvezdara teatru. Jedan izuzetno bogat, da kažem, kulturni izražaj, kulturni život i skromnost u svemu tome. Prosto, dok sam se pripremala, tek sam tada shvatila šta sve Vjera Mujović jeste i čime se ona bavi. Ti si napisala više od 6 knjiga i za jednu od njih si rekla da ti je bila značajna zato što je trebalo da bude deo tvog terapeutskog ili terapijskog procesa prevazilaženja traume. Da. Ja obično malo govorim o privatnom životu, ali nešto što mislim da je važno za druge, da može nekada da pomogne drugima, o tome sam govorila. Prva moja knjiga se zove Registar kreveta, čežnji i opomena. Ja sam na neki način popisala krevete u kojima sam spavala, najčešće putujući svojim glumačkim poslom. Ali druga moja knjiga se zove Nisam ovako zamišljala život. Ona je posvećena, nažalost, mojoj povredi desne ruke. Ja sam popisala ljude koje sam srela, lekare, moje sapatnike, takođe ljude koji su bili povređeni, ali popisala sam i one koji su nas posećivali i one iz moje mašte, iz mojih snova, neke pisce. Napravila sam i razne spiskove. Umberto Eco je napisao knjigu Beskonačni spiskovi i ta mi je knjiga bila značajna kao potvrda da nisam sasvim nenormalna, poremećena, luda, jer ja obično imam običaj da pišem razne liste. U prvoj knjizi sam objavila listu mojih čežnji, listu mojih majki, a u drugoj sam pobrojala i poklone koje treba davati medicinskom osoblju, liste mojih bolova i to jeste zaista knjiga koja je bila važna da bih pokušala da zaboravim sve svoje muke iz jedne prostorije, jednog odeljenja intenzivne nege, koje se samo na srpskom jeziku zove šok soba. O tome sam ja dosta govorila u raznim intervjuima, jer kad sam dobijala neke poruke, kad su me ljudi zvali, u ono vreme dok su postojali i dok su se koristili fiksni telefoni, da kažu da sam ja pisala knjigu o njihovoj bolnici i kad sam shvatila da moja muka, da moja bol nije posebna, bilo mi je, kažem, potrebno da pišem o tome da bih zaboravila i da bih savladala razne bolove, što fizičke, što duševne. Ta nezgoda, odnosno povreda tvoje ruke je bila pre više od 10 godina, ali tako? Jeste, pitanje je bio saobraćajni udes. Jeste, to je bio udes i nije ljudima možda
lakše što i mene bolelo, ali možda im je lakše kada shvate da i neke osobe koje im tako deluju bezbrižno, možda ponekad i površno. Ja sam osoba koja se ne žali na život i ne ljuti se na život, ne ljuti se na sudbinu. U tom smislu je možda život nekad lakši, ali na početku smo govorili o radu i nekada taj neki rad mnogo pomaže da prebacimo pažnju, ali posle nekog vremena se suočimo sa tim da ja svakog jutra ne zovem roditelje. Svake večeri. Da je takođe moja najdraža koleginica s kojom sam odigrala sigurno možda ne 1000 predstava, ali blizu 1000 predstava. Da takođe s njom nemam gostovanja. To su neki teški momenti i da čovek zna da se život menja i da mora da prihvati da se on menja. Ti si tada, ako imam dobru informaciju, bila maltene u riziku da i izgubiš zapravo svoju desnu ruku, a danas igraš na raznim daskama raznih pozorišta i koliko je u stvari bilo vremena da se i fizički zaceliš i emotivno i da budeš borac koji će reći pa da ja ovo sve mogu, možda mi ograničen pokret desne ruke, ali to me ne sprečava da živim život u punoći. Pa ja se sećam, evo sad, jedne rečenice jedne gospođe koja je bila sa mnom na radnoj terapiji, ja kažem, pa i ja sam, i meni je desna ruka u pitanju. Ona kaže, ali ja sam stomatolog, vi ste samo glumice. Čovek mora da shvati da ne sme na bilo koji način da sudi. Ja to govorim samo i sebi, ne drugima. Onda, ne znam, ja sam imala 12 opštih anestezija. Sećam se, kad sam pitala anestezijologa, onako pred uspavljivanjem, pred jednu sedmu operaciju, šta može da mi bude se desi zbog ove opšte anestezije? A on je rekao, pa ništa ako preživite. I ja sa takvom informacijom, sa takvim podatkom, onako tonem u san, u to. Da. Meni je to bilo fascinantno. Često su ljudi nesmotreni u svojim izjavama, ne znajući kako to... Ne mislim ja šta loše on mislio, ali da. Ja sam zauvek zapamtila tu rečenicu i... I naučila verovatno da se na drugačiji način ophodiš prema drugim ljudima, shvatajući težinu onoga što izgovaraš u odnosu na drugi. U svakom slučaju, ti si žena borac i neko ko je zaista preživao jednu veliku traumu i odlučio da se zaceli kroz rad i verovatno je to nešto sa čim ćeš se ponovo sretati povremeno, ali ne odustaješ i ideš dalje. Da li je to odraz tvoje sigurnosti i samopouzdanja ili si nesigurna u životu? Ja mislim pod broj jedan da ja uopšte nisam hrabra, nego da ja zaista nisam imala izbora. I jedino dobro koje sam izvukla, čini mi se da čovek ne sme da pravi duge planove. Kad je u velikim mukama, ne sme dugoročne planove da pravi. To je meni bilo važno. Aha, sledeće nedelje terapija, 8 sati, 4 sata ujutro, 4 sata popodne. Aha, između, aha, vidim se sa nekim ko će da mi malo prija, nešto ću da radim. Koliko je to dugo trajalo sve ukupno, proces oporavka? Ti si imala 12 operacija. Ja mislim negde oko 2 godine. Tada mi je značilo to što sam radila predstavu Silviji Plac sa Radom Đuričin. Ja sam mnogo puta njoj
se zahvaljivala što me pozvala. Ona kaže, kakve to, nisam ja tebe pozvala zato što si bila povređena, ali meni je značila. Tako da čovek treba da zapamti stvari koje su dobre, koje su njemu značile. Da li si tada imala strah od zastoja svog života? Da li ćeš ikada moći da se vratiš na scenu? Jesam, kako da ne. I kako si se nosila sa tim? Ja mislim samo tim kratkoročnim planovima i tim trenutnim zadacima. Za to vreme sam prevela knjigu, baš Cinici. Pravila jednu dramatizaciju i davala sebi zadatke koji su bili zaista na neki način nerealni, moram da kažem. Osim što si borac, ti si optimista, ti si neko ko veruje u dobro. I kako bi još opisala sebe? Da li možeš za sebe da kažeš da ti je više u životu značila sigurnost ili nesigurnost? I da li si iz nesigurnosti radila neke značajne stvari za tebe, poput izlaženja iz zone komfora? Ja i sada u ovim godinama ne znam sasvim ko sam ja. Odnosno, ja mislim da sam i nesigurna i puna strahova, ali da sam veliki radnik. Naravno da mnogo grešim, ali da priznajem svoje greške i da se mnogo izvinjavam kad pogrešim. Često za sebe kažem, jedan se tako izvinjava pa umro, da je ona priča Čehovljeva činovnikova smrt, koju obožavam. U stvari, najviše na svetu volim Čehovljeve kratke priče. Pomenula si čime se bavim kad ne radim. Kad ne radim, najviše volim da ostanem u krevetu, da gledam neke divne filmove, neke serije i da čitam knjige koje ne stižem u vreme navale poslova. Sreće pa je tako da posla ima, ali ti si prošle godine prošla kroz jednu još veću traumu od onoga što ti se dogodilo, ako smem da se usudim da tako kažem. Za samo 6 meseci si izgubila i oca i majku. Oni su nekako otišli iz ljubavi, između ostalog, jedno za drugim. Kako si prihvatila to? Ja nikad nisam mogla da zamislim da će oni meni ovoliko nedostajati. I da će mi se toliko javljati, moram da kažem. Javljati kao kada si videla maločas leptirića i rekla da je to nečija duša. Možda i Pupinova duša ili Pupinove majke, ali pred premijeru predstave u Pupinu, ja sam se baš samo i sebi čudila zašto sam toliko izgarala u toj predstavi i onda sam jednog dana rekla, pa u stvari to je ova predstava je neki dug mojim roditeljima, naročito moje majci. I toliko je sličnosti između nepismene Pupinove majke i moje majke koja je bila primarius, mnogo toga uradila u Podgoričkoj dečijoj bolnici, ona je osnovala razvojno savjetovalište. Napisala je jednu knjigu, malu, tanku knjigu koja se zove Ja mislim ono što ti ne misliš. Knjiga o problemima u komunikaciji među ljudima. I baš je namerno napisala knjigu koja je tako tanka i jednostavna za razumevanje. I čak je nekim ljudima govorila, možete da pročitate samo prvih 17 strana knjige, ako vas mrzi da pročitate i ove primere.
ali ja sam na svom radnom stolu držala njenu fotografiju koja se drži na kovčegu, koja je bila u crnom ramu. I pošto smo nešto hteli da izvučemo baš vezano za Pupina, za predstavu, neki monitor iza, slika je, fotografija je pala i polomilo se staklo. I ja sam u kući imala ram koji je beli. I zamenila sam tu fotografiju i stavila beli ram. I s druge strane, reditelj predstave u Pupinu mi je stalno objašnjavao da ja ne treba da igram majku seljanku, nego anđela. Jer ja igram majku koja je mrtva i koja se javlja Pupinu sa onoga sveta. I ja nisam to dugo mogla da shvatim, nego sam htela da budem jedna prosta majka iz Idvora, iz Banata. I čini mi se da je taj događaj uticao da ja razumem koga igram. Da je Pijada Pupin negde anđeo. I svi ljudi kojima sam ispričala taj događaj, kako se u stvari negde moja majka sa onog sveta pobunila, jer ona neće da bude samo u crnom ramu, nego hoće da bude u belom, jer je ona anđeo. I ovi ljudi koji uopšte ne veruju u ono strano, svi su se složili. I meni je to bio neki znak. Možda je sad neprimereno što sam ovako ispričala taj događaj, ali eto. A onda drugi događaj je bio festival Muzetea. Ja sam bila zaista iscrpljena snimanjima predstave Ringespil i sve je onako bilo problematično, financije za festival, mnogo organizacionih problema. I tog dana, baš kad počinje festival, ja danima nisam spavala. Bukvalno se ovako osjećam se da se klatim, da nemam dovoljno energije. I mislila sam da ću rukovoditi festivalom iz kreveta. I dolazim ipak na taj jutarnji, jedan od pet jutarnjih intervjua vezanih za otvaranje festivala te večeri. I u konaku Kneginje Ljubice meni prilazi jedan čovjek koji kaže onako na crnogorskom dijalektu kako da kupe kartu za predstavu Kneginje Ljubice. Ja kažem, ja ne mogu da vam pomognem, mora nešto online i sada ne radim muzej jer mi smo samo zbog festivala. On kaže, vi ste Vjera Mujović, vaš otac je spasio moju ćerku, ovo je moja ćerka. I ja sam nekako to protumačila da je to, da će sve biti dobro na festivalu. I da su tvoji roditelji zapravo uvek uz tebe i kroz tebe, ne samo spiritualno. Tako je. Inače si verujuća, veruješ i pridržavaš se. Zaista, to su moji znaci. Koji nam daju i svetlost, i nadu, i optimizam za dalje. Tako je. I kako kažu Tesla, nema smrti, samo svetlost. I pošto se približavamo samom kraju, ja bih nekako htela da zaključimo... Ja se izvinjam, zaista. Ne, tamom posla, ako želiš mi, možemo ovo i izbaciti u montaži. Ali... Radila si predstavu Coco Chanel, odnosno Mala crna haljina, o Coco Chanel koja ti je bila muza i inspiracija i nadahnuće za tu predstavu. I pritom je ona rekla da sa 20 imate lice kako vam da priroda, 30 kakav vam je život prilepi, a u 50. godini imate lice kako zaslužujete. Prosto je neverovatna činjenica da se ti već nalaziš u tim godinama i očigledno si dobro u životu zaslužila. Da li ti imaš osjećaj prolaznosti vremena i kako se odnosiš prema svemu tome i šta bi negde bila neka poruka za sam kraj našim gledalcima
kako da dođu što pre i bolje i brže i lakše do sebe i da žive jedan kvalitetan, dobar, lep i ispunjen život. Eto, mogu da kažem, kad sam govorila o knjigama, taj dramski tekst Mala crna haljina pod nazivom Piccolo vestito nero izašao u Italiji na 5 jezika, na italijanskom, francuskom, engleskom, ruskom i kineskom. I radujem se da, eto, kad sam videla neke fotografije iz našeg kulturnog centra u Pekingu, da ta moja knjiga stoji tamo. Ja sam radila predstavu o Coco Chanel zbog radne žene, zbog nezavisne žene, zbog žene koja odlučuje o svojoj sudbini, a ne zbog mode. Sama Coco Chanel je bila osoba koja je bila protiv potrošačkog društva. Ona je govorila da voli staru odeću kao stare prijatelje, da ima dva kostima i da je uvek dobro obučena, da voli staru odeću jer je ona pouzdana i znamo kako izgledamo u toj staroj odeći. Zbog toga sam radila tu predstavu da žene koje danas žele da se presuvače, da ne treba da se menjaju, jer da čovek treba da bude dosledan sebi. Da bude u onome što mu dobro stoji, a da ne treba da se menja nekoliko puta dnevno. Da bude veran sebi i da ne zavisi od duha vremena, od muškarca, da bude izdržavana osoba, nego da radi, da zasluži svoju sudbinu i da bude nezavistan. I samim tim imaće u 50. lice kako je zaslužio. Kako zaslužio. Hvala ti, Vjera. Mislim da je ovo fenomenalna poruka za naše gledateljke najpre, pa zašto ne i za muškarce koji nas gledaju. Bilo mi je veliko zadovoljstvo, vrlo emotivno i divno podeliti sa tobom, delići tvoje intime i hvala ti što si nam ukazala svoje poverenje. Hvala tebi što praviš ovakve divne emisije sa ozbiljnim temama koje ne podilaze trendu potrošačkog društva i nekim temama koje su svakodnevica, da ne kažem banalne. Hvala ti još jednom. Bila ovo divna Vjera Mujović. Toliko emocija i toliko istine u samo 45 minuta. Jedan izazovan život, ali i duh borca koji nas jednostavno ne može ostaviti ravnodušnima. Bio je Život u balansu, mi se vidimo iduće nedelje.